y los filtros LED más neutro. Sad je negdje oko, da sad je 25 do 7, a ja spremam za školu. Inače, ovo je moj prvi klip na Perfect Team kanalu. Gdje inače na YouTubeu, pošto nisam stigao da snimam. Sad evo, spremam se za školu, evo mi ga ranac. Idem da se umijem i da operam zube, pa onda vam se ponovo evo javim. Evo mene. Znači, evo, sad sam se umio, već bolje, znači, to je otprilike to što sam za sad teo da vam kažem. Sad imam još malo vremena, znači, negde 20 do 7, još nekih 25 minuta do polaska u školu i da, sad trebam da vam kažem planove za danas. Znači, idem u školu i posle idem do grada da se vidim sa Vladimirom, sa Lajkom. Tako da, to je to. I sad idem da se još spremim. Imam već pred kuće, došlo je vreme da krenem u školu, sada negdje oko 7:10. Samo držem bajs, pa se mi vidimo kad ja završim sa školom i svima obavezama i kad se budem sreo sa Lajkom. Ljudi, evo mene opet, nisam stigao danas pre da vam se javim, ali sad vam se javim. Sad idem da se vidim sa Lajkom. Dok čekamo Lajka, eno ga. Sad će onda dođe. Sad je 25 do 9. Tako da sad krećemo u vožnju na Bagdalu. Hehehe. Evo ga. Daš, povrati me. Kako je? Dobro je, pa šta snimaš, pa snime mene, bro. Daš će bro. Ušjebem ti. Dok sam ja došao, ja sam mužen. Još me ovako bicikla brka. Nažulio sam ga da mi oprati. Gdje će palimo? Ne znam, buraz, ja sam mislio na Bagdalu. Na neke parkiće? Može. Nego sad nas je loše osvjetljenje. Pa kad te ja teram u 7 ujutru, ti spavaš, Ja, jebem ja. Sad naći osvjetljenje i provozamo se tamo. Znate ljudi, on mene jebe sad vremena kako ne može vidjeti zbog škole ovo ono. I onda, gledaj, cijela istina. I onda, meni kaže, šalim se. Evo mi samo da se istuširam. E ja, brate, sad uzmem bicikl. Ćao. Ništa, to je tako. I meni tebi. A prvi put ga vidim u životu. E, ajde će palimo. Ajde. Mi smo malo na Poljanču, vidite kako je ovo ovde, a? Lepa. Inače, ja sam sad preuzeo vlog od ovog ovde dotičnog Šiljića. Koji ne zna da snima. Koji ne zna da snima, naravno. Poslije ću da vidim kako je sve ovo izeditovao i snimio. Uf, ne valja ovako. Moram ovde non stop da stavim. Ali da ubrzam sve one kadrove. Ubrzat ćemo sve one kadrove kako vozimo. Ništa, ćete da vidite vi kako će to i lepo da ispadne.
I šta si planirao, šta ćemo ovdje da radimo? Brate, ovako moraš snimamo glupo dok ne skupimo neke pare za ovo. Da, dok ne skupimo pare za rekvizite, ovo ono, paži, da možemo. Ovdje zakačem jedno. Da, bre, pa to će da bude full. A kad skupimo kameru, paži ovo. Ovdje, kod gume. A. Bukvalno da snima kako se gume okreće. Nego mora malo repariram baš. Da, bre, može sve to. Hoćemo ovdje da završimo vlog za danas. Ajde. Može. I to je bilo to, ljudi, što se tiče Vikijevog vloga. Vidite što ima lijepu bradicu, jeste pretty fine. Ja sam gospodin, podmladio sam se, obrio sam se, kao što sam rekao u lajku. Izgledaš kao dada neki. Idemo te, ja šikne. Vidiš ovo dole nizbrdo. Pa ima, odeš, brate, da oni tamo kule, brate, znači. Tamo, i opljuno sam gumu od bicikle, lele. To bi bilo to, ali tako? Ajde. Ajde, vidimo se, pozdrav.